Jesenje vremenske prilike idealne su za razvoj rđa i pegavosti lista pšenice. Kada u proleće počne intenzivni rast pšenice, moramo biti spremni za borbu protiv ovih bolesti. Da bi uspešno zaustavili razvoj bolesti, potreban nam je provereni fungicid. Vrhunsku zaštitu listne mase pšenice, a tako i samog prinosa, omogućit će nam Falcon Forte. Falcon Forte omogućava pšenici dobar start, bez simptoma rđe i pegavosti lista. Ovaj fungicid je idealan za prvi tretman pšenice, pruža nam sigurno proleće i uslove za dobru žetvu. Falcon Forte se uspešno kombinuje sa herbicidom Sekator u prvom tretmanu i na taj način štedi vreme, a ukoliko se nabavi u vidu paketa plus Forte, zajedno sa Sekatorom, realno štedi i novac.